Ovo je moja drugarica Zone. Pretpostavljam da je neki od vas i znate sa ulica Beograda. Uvek nasmejana, uvek raspoložena za razgovor, uvek puna pitanja, uvek sa svojom harmonikom i svojom damskom torbicom. Ali ne baš uvek spremna da odgovara na neka pitanja koje se tiču njenog života i njenog odrastanja. Ovo danas nije priča o njoj, konkretno, mada bih i to jednog dana volio da vidim. Ali jeste priča o svim tim dečacima i devojčicama koji žive i odrastaju na ulici. Ovo je danas priča o jednom Miletu. Dobrodošli u Šorcu. I šesta epizoda Šorca je tu, a mi se danas družimo sa Ivanom Bukvićem. Ćao Ivane. Ćao. Kako si za početak? Nije loš, nije loš. Odmorno onako za razliku od prethodnih 5 meseci, ali dobro je. Šta radiš trenutno? Trenutno sam u košutnjaku, onako po ceo dan u studiju, radimo na novom sitkomu, slučaj porodice Bošković, privodimo sve kraju, kreće emitovanje polako na televiziji. Pa na RTS-u je verovatno. Na RTS-u će biti. Ti si završio fakultet dramskih umetnosti 2010. Diplomirao si. Diplomirao. Da. I sem porodice Bošković, kako je tvoj sad život tekao od 2010. do danas? Tekao je. Svačega je tu bilo, ne bi sad, ne mogu sad sve da ti kažem šta se tu dešavalo. Ako te zanima filmski, to je negde najveći događaj je bila Žicka. Kratki film koji sam uradio 2017. Tako da to je i povod današnjeg našeg druženja našeg. Eto, pre toga sam radio i na nekim drugim projektima. Bio je tu jedan pokušaj za dugometražni film, ali dok to ne dođe, shvatio sam da je to negde bio pravi trenutak da se malo okrenem i nekim drugim projektima, malo čisto i sebe da na više polja, da kažemo, premestim, da se malo, da ne zarđam, što bi se reklo. Tako da Žicka je bila prava prilika za to. Jeste, da. I posle ćemo, u stvari, i vidjet ćemo film Žicka. A sad, pre Žicke, samo mi reci nešto ovako što nema veze sa režijom. Aha, pa što nema... Pa evo, mogu da ti kažem da u stvari pa negde ima i nema veze sa režijom, jer ja sam završio 2010. režiju, ali sam završio tad i grafički dizajn, jer ceo život sam negde bio ili crtanje ili filmovi. Tako da, dosta dugo je crtanje i animacija je negde vodilo u toj priči, a onda sam se pre nekih 15-20 godina ohladio od toga i tu je uletela filmska priča i režija. Ali evo, u poslednje vreme ponovo me nešto svrbi da i dalje crtam nešto ili animiram, tako planiram možda sad neki strip u skorije vreme, čim se nađe vremena da... To je bilo strašno. Da uradim. Inače, volim ja i sam da storyboardujem i sve tako za sve svoje projekte. Nikad stvarno nisam odlutao i od te priče. Čekaj, rekao si da si završio baš grafički dizajn, ja to fakultet ili paralelno? U stvari, da, išao sam na viši grafički dizajn, sam onda upisao FDU, bilo žao da ne završim evo, pa sam paralelno te dve stvari isterao. Svaka čast, svaka čast. E, sad da se vratimo na Žicku. Žicka je 2019. godine na Bašti osvojila nagradu publike. Tako, i Uroš i glavni glumac Uroš Ezira i za najbolju mušku ulogu, zasluženo. Da. A isto tako, film, je li to bila svetska premijera u Finskoj ili... Jeste, u Finskoj, Tampere festival, bila svetska premijera Žicke, što je negde bila velika čast za mene i za celu ekipu. I kad smo otišli tamo, videli u kakvom smo društvu bili, baš onako... smo shvatili da smo uradili dobru stvar. To je, u stvari, koliko sam ja video, to je da kažemo samo publici da znaju jedan od najstarijih filmskih festivala, ili tako? Tako je, tako je, tako. Da, da. U Evropi ili u svetu, kako to sad? Ja ne mogu tačno se setiti. Pa to ne mogu ni ja, ali recimo samo da... Da, ali je svakako, da je dosta star festival.
Sad ćemo mi da pogledamo film Žicka, a onda se vraćamo na razgovor sa Ivanom i malo pričamo o samom filmu i kako je došao Ivan do ideje i kako je tekla cijela realizacija filma. Uživajte u filmu. Molim? Taj telefon, koji ti je? iPhone. Koji? Petica. Imaš Facebook? Imam. A ti? Imam. Imaš? I što radiš ti na Facebooku? Dopisuješ se sa curama i tako. I tako? Aha. Hvala. Škokice? Neću, hvala ti. Uzmi. Neću, neću. Kako se zoveš, Seka? Isidora. Isidora. A ti? Mile. Drago mi je, Mile. Koliko imaš godine? 23. Ba si lepa za 23 godine. Pa hvala ti. E, Mile, ja bi časkala sa tobom, ali evo stigao mi je bus. Tako da moram da idem. Ćao, Mile. Koje pesme imaš? Imam svašta. Ne znam zašto da se čujem. Hajde, dođi. Hoćeš domaće ili strane? Domaće. Domaće. Čekaj, je li dobro? Šta znaš? Da repujem. Da repuješ? Da. Hoćeš da mi pokažeš nešto? Ajde. Ajde. E pa slušaj, kako se zoveš? Ja, Isidore. Da, beše da. Isidore. Slušaj, Isidora, kako klizam po bitu, imam posle tog talenta da sredim tebe i ekipu, ne upoređujem se s tobom. Mnogo sam lepši, kada šetam ulicom, tvoja keva mi se smeše, kaže gde si ti? Mnogo me pališ, tarifa ti je mala, radi za paklju cigara i ne bi Mile da je smara, pošto znam da nemaš para. Pa bravo, Mile. Mile, jako mi je žao, ali ja sad moram da idem. Ali, super ti je ta pesmica. I ti si baš super. Ajde, ćao, Mile. Ćao. Daj mi kupu. Vidi bre, šta hoćeš ti? Kupu njede. Sam te našao posao, sam ti to rekao. To ti radi. To ja da radim, no? Da. Mile! Idi, peri šofer, šajbne, svako će ti da po koju kinetu ideš kući posle, ko svoj čovek. Pošten posao nećeš, a da žicaš hoćeš. To još volim. A voliš? Da. A onda žicaj, Mile, nema kupona. Žicaj. Daj mi jedno, što si takav? Gde je Bora?
Bora nije tu, rekao sam ti. Obećao da će da me vodi, da spavam kod njega kući. U selu. I ti si čuo isto? Čuo sam, ali ima problema sa leđima, pa je morao da ostane kod kuće, otvorio bolovanje. Neće dolaziti neko vreme na posao. Ajde, jedi. Če kupite novine? Ne treba, hvala ti. A uzi, nisu skupe. Pa neću, ja ću. Aj, uzi, nisu skupe. Više na netu sam čitao da... Šti? Ne treba, hvala ti. Da. A nisu skupe. Nekim biljkama ne treba, hvala ti. Daj koliko daš, ajde. Šti? Pa uzeli smo već jedi, ne treba više, šta? Ajde, uzi jedno. Daj, pa nemam više sitno sada. Daj mi krupno, šta? Prvijem krupno, je. Ali, šta sam rekao će ti radim sledeći put kad te budem video? Papa, što ćeš mi gurat? Mamu, ti jebim, mamu, bezobrazno. Uspoljivo je prema gradi, gledaj šta radiš. Alo, bre, gde ćeš ti? Alo, bre, ko si ti? Ko si ti? Šta taš ću ovdje? Alo, bre, ko si ti? Ko si ti, bro? Alo, šta mi diraš? Ajde, beži, nakle su prijatelji, jedi govna, pogledaj sebe, bre. Kurvetino, bre, ajde, beži, ti si ti teritori, bre. Mi kako si, drona, nakle, ma jedi, bre, govna. Kizao. Alo, bre. Beži, bro, tamo. Ko si ti? Mile. Šta radiš ovde? Prodajem novine. Ko ti rekao da prodaš ovde novine? Sam sebi. Znaš da je ovo naša teritorija. Mali ti ste za pesnice, od se bija, a? Ne budi ga, Kizao. Da li će te biješ sa mnom, alo? Neću da se bijem sa tobom. Siguran? Siguran. Jebi mu mater. Ajde, mrs kući. Ajde, mrs. Mrs. Nema sam te vidio uši ovde, majmuno. Gubiš je tamo. Če je to, možda bi kupiš jedna sladole? Što, si bio dobar danas? Da. Okej, okay, ajde, biri, koji ćeš? Kapi! Jebote, onaj mali i opet dobro. Ubite ga, bre! Ajmo, bre! Drži ga! Desi, Mile. Koje će biti na snazi do ko zna kada, stani. Jer je u toku treća faza rekonstrukcije. Čekaj. Preostalo nam je jedino da idemo kroz Kralja Milana ka Beogradu. E, čekaj. Desi. Dobro, šta radiš? Desi ti, nema. Šta ti je? Čekaj, polako. Došao je inspektor, ja sam. Čekaj, idemo u dom, samo da popričamo. Ne boj se, ja sam tu. Čekaj. Polako. Deć? Ajde.
danas sa ovim novim primjerama, pa je od jutra zglavio pitanje do kada će trajati ovi radi. Kažu da će biti bolje za dve, najviše 2,5 godine, pa vi vidite. Ono što ja mogu da vam obećam, ako glasate za mene, jeste dobra muzika, tako da pojačite ovaj radio Belgrad FM i pustite ga neke svira. Kako se zoveš ti? Mile. Mile. Da. I šta radiš ti? Čim se baviš ti? Sa futbolom. Da igraš? Prodajem novine. Se bijete tamo na futbolu, vamo? Ne. Hm? Ne. Ali biješ možda starije ljude, ove penzionere? Hm? Ne. Si čuo za ove što sačekuju tamo po ulazima, pa ih tuku, pa im uzimaju pare? Pa neke i ubiju, pa... A? Ne, pripućujem sad od vas. E, znaš ko je žudi? Nemam pojma ko je te. Znam za taksistu. Ako mislite na njega, znam. E, znaš gde je žudi? Taksista. Alo bre, Mile, nemoj se praviš lud bre, pitan te gde je žuti. Kako ne znaš gde je žuti? Pa taksista. Kakav taksista bre? Ma ne znam ja ko je te žutio, stvarno. Vidi Mile, ne moraš da ga štitiš. On nije tvoj prijatelj. I bolje bi bilo i za tebe i za njega da kažeš gde je. Samo kaži gde je žuti. Ko je taj dečko? Mile, ovo nije za jebancije. Posleće te u kaznenom popravni dom, u Kruševac. Razumeš? Ali ne znam stvarno gde je. Nema šta ide u Kruševac i to je to. Jeste ti pričali ovi stari kako u Kruševcu? Ne, pričao mi Jorta. Ko ti priča? Jedan drugi. Žuti? Ne. A? Nego? Mića. Ko? Jedan Mića odavde. Je li znao žuto? Ne znam ni ja ko je te žuti. Mhm. Dođeš prvu noć pa ti seku dok spavaš žiletima. A te sledeći dan tuku onim šipkama pa svaki dan tako mesec dana. Znaš kako se iživljavaju ovi stariji na ovim mlađima kad dođe? Ti damo kad dođeš, ima 10 dana bez prestanka te mlati. Najbolj si. Ništa ide. U Kruševcu to je to. Dobro, Mila. Hajde. Nećemo drugo umiramo, dajte više. Dobro. Dobro se večko. Hajde, idi, javi se Sneži. Ti danas što uvjetiš. Uzmi jaknu. I nema da bežiš više, jasno? Jasno. Što radiš bi ovdje pacao činove na malo? Dođi vam. Čekaj, čekaj! Dođi vam. Brate, gledaj vam, si skapirao? Brate, da. Malo. Pusti me! Vidite kako sam dobeo. Jel to onaj upišani? Zašto si došao ovdje da te ubijem? Ne, ja sam samo došao da kažem žuti da ga tražu panduri. Kakvi panduri? Panduri te traže. Ti misliš da se ja plašim pandura? Ma bre, mogu samo za kura za vulati. Tako je bre, žuti. Ići ćeš u zatvor. Pa jer da te ubijem sad, neću da idem u zatvor. Čale mi u surak, eva mi u sup. Majmune mali. Šta si im rekao? Ništa. Šta si im rekao? Nisam cikara, ništa im nisam rekao. Pusti ga. Šta si usro? Šta si usro? Ajmo malo napolje. Za sve pare. Ajde, ba, buču. Dobre. Select agent. Yes. Select district area. Is at target search. Search complete. Select your car. Ajde, brate, zabijem u medar. Tamo je, tamo je. Primit ćeš ga, debeli. Igra.
A sve će ko pobedi igra protiv nas? Hvali bre, mali. Sad! Aj, lispa, mali, brate, lispa. Za tebe, brate, gledaj sad ovo. Opa! Idi bre, opričku bre, materinu bre, jebate! Evo ti još jedan. Papa! Aj, bre, ubičku, bre, materinu, bre. Zlaćani, baš voliš da ga primaš, a? A u, brate, šta ti rekao, mali, brate. Pazi kako se ponašaš. Majmune, mali. Aj, igramo. Alo! Udraš ko pička! Igraj! Alo, bre, klinci, aj bežite tamo. Ajde, vrati se ti da igraš. Šta si radio, piško? Šta si majmune, igrat ću ti igrat. Ko nije bi mater, bre? Ajmo da bežimo, bre, majmune. Beži, bre. Samo jednom bi puk onog, kako se zvao, beše Zlaćanin. Jednom da ga pukne, ja mislim, odvalio bi ga. Jebem li mu mater, pičku. Koliko je sati? 15 do 5. Aha, hvala vam. Lepo mi je sat. Hvala. Penzija, deda, a? Danas, penzija. Malo nešto. Mile, znaš da se šuniš? Da. Kako se šuniš? Dobro. Slušaj ovako. Tamo priđe onom deri s leđa. Prepaši ga. Mi ćemo da mu odmetimo pažnju. Da čekamo. Čekao, koliko je sati? Znači, nisam ti malo pre rekao da je 5 sati. Imaš neke dinar? Ajde, nešto si. Šta je ovo? Malo ja ću krupno bi stajao. Ajde, šta je ovo? Ajde, bro, nešto. Ajde, bro, nešto. Ajde, bro, alo, šta je napada te, bre? Daj mi kosu. Thank you.
Gde je Bora? Neće Bora danas da dođe. Rekao mi je da će da me vodi kući. U selu. Obećao. Uživali ste u prelepom singlu za hit Daljine, a dok željno iščekujemo novu poslasticu na tom polju te bojine, poslušajte moju omiljenu sa njega albuma Kesi etiketa. Kupila sam haljinu i beč na pruge, maram u parfem sa mirisom druge. Kupila sam bazu, orgazam i aspirin, hidrofilnu gazu i nitroglicerin. Gde si maleni, bro? Gde si pošao ti? Gde si pošao, bro? Šta je bilo? Pustite me, bre! Sam ti pišao po rančevima tamo u Luna Parku. Nikome ja nisam pičao po rančevima. Ja nisam pre po rančevima. Vidao sam ti kako bežiš, bre. Gde su drugari? Gde ste drugari? Kakvi drugari, bre? Nemam ja drugare. Vidi kao što se mangupira. Šta te prebio, a? Ne! Drži ga, bre! Gde si pošao? Stani to, bre! Stani to, pusti ga! Jeli, bre? Ti pišao po rančevima, a? Ne! Šta ne, bre? Vidao sam ti kako bežiš, bre, mali. Pustite me. Vidi ga što se usro, bre. A? Da ga okupamo malo, vrat. Ne, nemojte no, to. Ne, što ne, bre, da tri, bre. Nemojte to, molim vas, pustite me. Da tri, a? Pustite me. Jedan. Pusti me, bre! Pusti me, pusti me! Vidi ga, mali. Upiš, pusti. E, što si? Drži ga, bre. Drži ga ti, te, bre. Drži ga ti, bre. Drži ga, bre, čak. Pusti me, bre! Ajde ga okupamo, vrat. Ajde ga okupamo. Hoćeš? Pusti me! Ajde. Zabo da se baci. Ajde. Leti, mali, cija. A dobro, brate, moram malo da se okupam, brate, smrdim. Debra, zamisli sada da izdronik bude beo. Au, ajde, pac ove, mali. Ajde, bre, mali, smrdo, bre, nemoj me smarat, bre, da se iz vode, bre. Ajde, garavi. Ajde, bre. Ajde, bre, mali, bre, izdronjaj, pička ti, bre, materino, maleno, bre. Ajde, bre, izdronjaj, mali, bre. Pogledali smo film i sad me zanima odakle inspiracija za ovu priču i za ovu temu. Pa inspiracija u stvari iz Luna Parka, ali još davno, davno kad sam bio u srednjoj školi, taj neki prvi susret sa tim dečacima sa ulice, kada smo mi srednjoškolci imali ovakav Luna Park ispred naše škole i danima nismo ulazili u školu, nego samo bili na stoni fudbalu i počeli da se družimo sa tim dečacima sa ulice i onda sam negde prvi put primetio tu neku razliku između njih i nas, gde su svi drugari i svi mi smo negde nešto pozirali, da smo opasni, da smo svašta mi proživeli, a u stvari se shvatio koliko smo mi svi ušuškani, privilegovani, pored njih to su neki dečaci od 10 godina, gde njima u očima vidiš koliko su oni teži život imali, koliko su toga proživeli i kroz šta sve oni prolaze, a koliko u stvari nama lako. Pa je onda, tada ja još nisam imao ideju da se bavim režijom i dalje sam hteo da crtam, ali to je negde ostalo u meni. Kasnije,
taj neki most do te neke konačne ideje je opet bio Ciklotron, koji je pre nekih 15. godina napravio one fenomenalne reportaže o malom Žiki. Tako da veliki pozdrav za ekipu Ciklotrona. To trebaju svi da se vrati da pogledaju. A onda na kraju se sve zaokružilo i ta neka ideja, priča se sama napisala i zaokružila u meni kada se sve desilo sa onim incidentima po gradu, kada su banda dečaka, da kažemo, tukla i sačekivala penzionere, pratila ih po ulazima i jedno vreme, par meseci, je bila neka ozbiljna paranoja vladala u gradu, gde se pričalo kako su deca ulice, to je neki mentalitet čopora, da su to, da se ponašaju kao životinje, a opet sam hteo baš da kroz ovaj film vratim cijelu priču unazad i preko malog Žike i sve to, da se vidi da to nisu životinje, da tu postoji opet neki topli ljudski faktor, da su to ipak samo deca sa nekim drugim životima, da tu i dalje postoje neke iste one želje koje svi mi imamo, samo su oni sprečeni da bilo šta ostvare u životu od toga što mi dobijemo na dlanu. Tako da, eto, hteo sam da okrenem, pokažem tu neku drugu stranu priče, što bi se rekao. Da li si ti možda nekad u životu bio u situaciji gde si neke stvari radio koje možda i nisi toliko želeo da bi samo bio deo nekog društva? Pa, znaš šta, ja sam dosta tvrdoglav, nikad nisam ništa radio sad da bi me neko prihvatio. Na neki drugi način stalno ulazio, bio sam ja u grupama gde sam hteo da budem, ali u svakoj toj grupi ti primetiš neku takvu osobu, svaka grupa, kao i ti dečaci iz Luna Parka i srednja škola, i u mojoj grupi i u njihovoj grupi se osjećala neka hijerarhija. Znalo se ko kakvu ulogu igra, što je meni bilo negde najveći izazov i to sam hteo najviše prenesem, tu neku hijerarhiju grupe, zna se tu ko je glavni, ko gasi vatre kad je gusto, ko je onaj koji izaziva nevolju, ko je alfa, ko je beta, ko je taj dobronameran, ko je onaj koji je tu samo zalutao pa se traži nešto, ko želi da pripada, ko je manipulator. Takve neke stvari koje svako naše društvo ima tu neku grupu da zna koju ulogu igra. Tako da, to su teo... film, u stvari super se i vidi, nekako se skoro svaki karakter svakog tog deteta i vidi. Reci mi sad ovako, kakav je bio rad sa svim tim glumcima, materijima na Turčićima? To je vjerojatno bilo gomila nekih zanimljivih situacija. Je li bilo teško? Kako ste radili? Pa jeste bio veliki izazov. Bilo je teško organizovati se na nivou, mnogo nas je bilo i to su deca, ima tu problema i sa disciplinom. To je bilo najteže, je bilo okupiti nas na jednom mestu dovoljno dugo da se istera neka proba. Sad, pošto je ovaj film rađen u nekim ograničenim financijskim i vremenskim uslovima, morali smo da budemo što bolje pripremljeni, da kad dođemo na licu mesta da svi znamo šta radimo, da, i da to izgleda dobro, da to nije nešto igrali smo se filma. Tako da ja nisam hteo da izađem pred kamere dok ta deca i ti na Turčici nisu baš to što treba i pred kamerom da bude. Pre svega, uz pomoć drugarice Milice Tomović, koja je uradila casting, pronašli smo neverovatno talentovanu decu. Pre svega, tu su i glavni glumci Uroš i David. I onda smo započeli taj proces koji je trajao mesec i po dana, gde smo... To što sam pričao, taj neki mentalitet grupe, hteo sam kroz različite igre da napravim tu decu u jednu ekipu gde svako zna svoju ulogu, ali ne samo svog lika, nego i svoju ulogu u toj grupi. I onda smo radili razne vežbe, neke stvari koje bi mogle svake da uđu u film. To su bile neke izmišljene scene gde su oni imali zadatke da reaguju kako bi reagovao taj neki lik. I onda, posle nekog vremena, njima su sve situacije i scenarije bile potpuno prirodne, jer nije moralo više mnogo ni da se razgovara s njima. Oni su znali kako bi njihov lik reagovao u toj nekoj situaciji i kakav odnos ima prema drugaru iz grupe. Tako da to je bio taj zadatak koji se svima nama postavio i svi smo ga, mislim, super odradili. Da. Pa šta se desilo sa Miletom u stvari? Nekako iz filma ne vidimo, ili on preživeo, nije preživeo? Pa, Mile nije preživeo. Mislim da jeste to negde uglavnom jasno da nije preživeo. Mislio sam da pošto je i to realan događaj koji se desio u Beogradu, bilo mi baš ne bi bilo u redu da sad iz tako tragičnog događaja mi pravimo
neku veselu pričicu i da, i da negde profitiramo na neki lažan način iz toga. To mora da se zabeleži da je to stvarno se desilo baš tako kako se desilo. Tako da Mile je stradao, što negde opet govori i o celom našem gradu i uopšte odnosu prema, u stvari odnosu svih ljudi, kako je trenutna situacija i ta neka agresija u tim dečacima, to je eto, treba da ostane kao neka poruka i neka opomena možda za u budući. Ti si tokom ovog filmu, znači imao si do nekle malog Žiku u glavi kad si to radio, onda ste napravili ti Vladimir Tagić, u stvari priču o Miletu, a nekako si tokom procesa i upoznao i glumca Uroša koji nekako sličnu neku priču ima. Da li pratiš sad njegov život i... Pratim njegovu priču, negde jeste imao sličnu priču, naravno ne, nadam se da će on završiti mnogo bolje u životu. Pre svega, Uroš je dečko sa ono, velikom količinom talenta i voleo bih da se opet ukaže neka prilika da on negde glumi. On, eto, ima i nagradu za najbolju mušku ulogu, tako da vidjet ćemo. Viđamo se mi tako s vremena na vreme po kraju. Interesuje se stalno kao da li ima nekih novih uloga za njega, ali ne mogu da mu objasnim da i mi koji se bavimo time da ne ide to tako lako, ne dolazi se tako lako ni do filmova, ni do uloga. Da. Ali mlad je, pa vidjet ćeš. Biće prilike, da. Naučit će. I crno-beli film, zašto? Zašto si tako odlučio za takvu sliku? Crno-belo, hteo sam to da sve izgleda, pa primetio se dosta onako surovo sve i sirovo. I crno-belo mi je delovalo nekako, sa crno-belom sve bi bilo sve ogoljenije i dosta konkretnije, dramatičnije. Sa druge strane, taj neki težak život s decete sa ulice, bilo mi je sada malo isto, ne bi se ja lagodno osjećao, sad sedim u kolor korekciji da nešto se igram s nekim bojama, da vidim da ih ulepšavam ili da ih pravim njihov svet malo depresivnijim. Nekako bi se osjećao kao da pravim reklamu od svega toga. Pa sam zato hteo eto da se odmah presečem i da kažem neću se igrati s tim, da bi i sam bio tu što više vezan samo za njihovu priču i da to bude što autentičnije moguće. Hvala ti puno na ovome i na razgovoru. Mi se vidimo sledeće nedelje, tad uživajte u starim epizodama. Pozdrav!